Pre skoro dva meseca je Kurir televizija objavila moju priču i meni je to totalno promenilo život na bolje i eto sad sam kada su videli moju priču i mnogo njih je donelo svašta i meni su doneli sve o čemu sam ja samo mogla da sanjam. Koliko ovo znači za tebe i za porodicu? Mnogo. Mnogo, previše. Previše. Dobio si i alat koji ti je potreban. Jesam. Jesam. Dosta alata su mi doneli ljudi. Ja mislim da iz Novog Sada i njima isto se puno zahvaljujem. Svima koji su pomogli i izašli u susret. Promenuli su nam i prozore, i vrata, i nameštaj nam uzeli. Mnogo su nam pomogli. Milena, bili ste tužni kad smo vas snimali prvi put. Plakali ste. Pa jeste, zbog našeg tužnog života. Ne znam što. A sada? Sad je mnogo bolje. Ide na bolje. Jeste zadovoljni? Ja sam i prezadovoljna. Jeste dobili nešto što bi vam olakšalo posao u kuhinji, u kući, u svakodnevnom životu? Jeste, veš mašinu, da ne perem više na ruke, frižider, bojler, šporet isto, zamrzivač i usisivač. To je ono što meni trebalo i znači mi mnogo. Šta je na tebe ostavilo najjači utisak? Kad su dolazile one devojčice sa Milicom da se poznaju. I što je stekla drugarica. Evo i sad se s njima čuje. Svaki dan. Šta ti, na primer, doneli, Mico? Pa doneli su mi laptop, doneli su mi telefon, koji ja do sada nisam imala nikada. I ja im se zahvaljujem na tome. Svima. Ovo je baš od srca iskrenosti, ljubavi i divljenju, stvar. Meni je čast da upoznam tako dijete koje je toliko hrabro, ima volju, da je meni čast. Meni je više neka ideja da od ove priče koju ste vi započeli, reportaže, da probamo na dalje staze, duže staze da nešto napravimo, u smislu da im pomognemo neku aplikaciju za stipendiju, za tako, za srednje školovanje, pa ako Bog da, dalje i na fakultet, je li tako? Da. Cela Srbija je zapravo videla tu emisiju, a baš u tom periodu smo spremale takmičenje na fakultetu iz preduzetništva, start-up za laptop. I nas je veoma pogodila cela ta priča i nekako smo se saosećale sa svim tim, jer jel te nismo mi mnogo nešto stariji od nje i prepoznajemo to kada
nešto želiš, a nisu baš sve okolnosti kako da ti pruže sve to i došli smo na ideju da, eto, ako baš osvojimo taj laptop na tom takmičenju, da poklonimo njoj. Sa nama su u timu bile još dve koleginice sa fakulteta, Lidija Stević i Marija Marković. Osvojile smo laptop i sada smo ga donele Milici. Mnogo vam hvala što ste toliki put prešli da dođete do mene i da mi pomognete. To vam posla. Da. I fakultet je izašao u susret i izvedio se još neke stvari koje su nam potrebne. Da. Zvali bih pitamo što treba. Tako da je i fakultet i dekanat i profesori, svi su se zajedno ujedinili i svi smo zapravo dali neki svoj mali doprinos. Gledali smo ja i moja ćerka na TV-u reportažu o maloj Milici i njenoj porodici. Eto, jednostavno, zamolio sam moje kolege, znači teo bi da se zahvalim mojim kolegama iz Zelenila Beograd i svim mojim drugovima koji su pomogli, znači donirali novac da im kupimo to što smo im kupili. Teo bi isto da se zahvalim Stilu na donaciji, da ne zaboravim British School, da spomenem školu stranih jezika u Beogradu, koja je isto baš dosta izašla u susret ovoj porodici. Ovo je gornji deo trenerke koji je meni vrlo drag. U ovoj trenerci sam postao svjetski šampion u Nemačkoj. Čuo sam i u znak pažnje tebi ovako za uspomenu. Hvala. Znam da ti je velika, ali čisto zato što nosi uspeh. I želim da budeš uspešna, da ti se ostvare tvoji snovi. Vas je baš pogodila Milicina priča. Kako ne, ja se vama lično zahvaljujem. Zaista se zahvaljujem, načinili ste jedan fenomenalan snimak, jednu emisiju koja je filmska priča, nije čak ni običan snimak. Bili zatečeni, potrešeni s pričom koju ste vi napravili o Milici, njen trud, a pre svega njena požrtvovanost da pomogne roditeljima, a pri tome bude dobar đak. Kad smo to videli, imali smo želju da na neki način pomognemo. Videvši ovu situaciju, zaista čovjek mora da se zamisli šta u životu ima, šta nema, a šta bi mogao da podeli sa drugima. Evo, ja i Lara smo sad krenuli do moje škole. Da ja dobila sam dva laptopa više, pa sam odlučila da jedan laptop poklonim svojoj školi. Pošto možda tamo jedno dete, neko dete nema laptopa, ja ću da dam svoj, jel? Da. A ti imaš već dva? Da, jedan sam ostavila za mene i jedan ću da poklonim školi. To je lep gest, Mico. Ja sam tako odlučila.
Isto sam dobila dva telefona. Jedan sam isto ostavila za sebe, a jedan ću da poklonim jednom detetu tu u susednom selu. Ono isto nema telefon. Odlučila sam da sve što mi je višak poklonim nekom detetu koje nema, jer ja najbolje znam šta znači nemati. Dobar dan. Amico, dakle ti? Ja sam, zahvaljujući Kurir televiziji, dobila malo više telefona, nekoliko, pa sam odlučila da tebi poklonim jedan, pošto znam da ti nemaš. Evo, to je za tebe. Hvala, Milice. E, i ovdje ima nešto slatkiša za tebe isto. Hvala, Milice. Ja, što je lep telefon. Izvadi ga slobodno. Baš je divan. Sad će tata da mi instalira Viber svaki dan da zove moje drugarice. Može, može, može. E, nisi nikada imala telefon? Ja. Ne. Razmislila sam da bi bilo lepo da dobijem jednom telefon. I? Evo, želja ti si ispunila. E pa hvala, Milice. Na telefonu velika mi je čast što si ti došla kod mene. I setila se mene. Nema na čemu. Hvala devojčici Milici na poklonu koja je donela mojoj unučici telefon da je obraduje. To je veliki poklon. Ona živi ovde sa babu i sa dedo i sa tatu bez majke koja je ostavila. Sada je u drugi razred. Odličan je đak sa svim peticama. Je tražila neka telefon od vas? Tražila, nismo bili u mogućnosti da ju kupimo. Tata ju ide po terenu za dinar da bi se školovala. Penzioneri nismo, nemamo nikakvo primanje. Eto, od očeve plate živimo svi. Baš sam radosna što sam uspela da usrećim jednu devojčicu iz susednog sela Ivanu. I ja sam srećna kad je drugi srećan isto. Mnogo ljudi se javilo i mnogo ljudi je došlo kod nas kući, ali za mene najveći utisak ostavile su moje dve drugarice koje do sada nisam imala, a koje su došle pre jedno desetak dana kod mene. I sad imam drugarice, zato sam srećna. Jedna drugarica se zove Neda, ona je iz Barajeva, a druga se zove Jovana. Ona je iz Knjaževca i obe drugarice su mi došle u isti dan. I išli smo, šetali smo Laru, išli smo po reci dole. Meni je bitno prijateljstvo, a pokloni manje. Vidi šta sam ja tebi spremila. Jaje. A nije obično jaje, nego jaje od guske. Ovo mi vidiš koliki je, koliko je. Najdraži poklon koji sam ikad dobila od tebe. Hvala ti. Hvala ti. Došla sam kod Milice iz Beograda da ju upoznam. I čula sam za njenu tužnu priču. I evo, došla sam da ja budem prijateljica i ostaću. Nedo, kad uporedite tvoj život u Beogradu i Milicin ovde za kratko ovo što si videla, kako tebi to izgleda? Tužno. I... ne znam. Tužno. Jovana, iznenadili ste me što ste došli kod mene i ja imam jedan poklon za tebe. Ovo je jaje od guske i htjela sam da ti ga poklonim. Jao, hvala ti baš. Je lepo. Pa, veoma mi je drago što sam dobila ovako nešto neobično. I veoma mi je drago što smo došli ovde, obišli smo ove bliže krajeve, družili smo se. Nadam se da će biti i prilike da se nekako ponovo vidimo. I baš mi je bilo lepo danas. Milica, ti do sad nisi ovde u selu imala ni jednu drugaricu? Ne, ne. Jedino Laru moju.
Mnogi ljudi su mislili i na Laru kad su dolazili. Da, jes. I ona je dobila svašta. A čujem da je dobila i kućicu. Jeste, i kućicu je dobila. Ispričaj mi, je li istina da je jedan doktor doneo pečenje? Jeste, jeste. Šta se to desilo? Pa došli su kod nas ti ljudi, oni su iz Beograda, iz Vornika. I čim su ušli u dvorištu, odmah su otišli kod Lare i dali su joj kesu pečenja, ne celu, dali su joj malo, a resta su dali meni da joj dajem povremeno. Ja sam dobila stotine i stotine pisama, ali evo sad ću da vam pročitam i da vam pokažem najdrža. Evo, ovo je poruka za mene. Milice, želim ti sreću i puno ljubavi. Od Selene. Evo, ovo su mi poslali za Vaskrs kad je bilo. Ima i poruka unutra. Ovaj paketić ti šalju dve vaspitačice sa svojim korisnicima koje rade u jednom domu za decu ometenu u razvoju blizu Novog Sada. Tebi i tvojoj porodici želimo srećne uskršnje praznike, Jelena i Danica. I ovo pismo me je jako dirnulo i želela bih da vam pročitam. Draga Milice, želimo tebi i tvojoj porodici mnogo ljubavi, zdravlja i sreće. Čuvajte se i volite bezuslovno. Budi uvek humana, vredna i imaj empatije prema ljudima i životinjama. Pazi na Laru kao što ona pazi na tebe i voli je makar samo pola od toga koliko ona voli tebe. Pozdravljaju vas Violeta, Katarina, Sanja, Jasmina i Lazar. Imam ja ovde još pisama, samo da nađem jedno. Draga Milice, nadam se da će ti ovaj bicikl olakšati put do škole. Puno pozdrava za tebe, Laru, mamu, tatu, braću iz Beograda. Od Snežane, Gorana, Alekse i Luke. Ja ovde imam bezbroj poruka. Sve su mi drage. Ja sam izdvojila dve, tri što sam htela da vam pročitam. A kad bih čitala sve, trebao bi mi jedan ceo dan. Sve ovo što se dogodilo do sada, sve je to lepo, ali mene brine samo jedna stvar. Brine me to kako ću ja da idem do srednje škole, jer je daleko.